još iza, ispod. Večerašnji završni koncert Baletske škole Doma kulture Gračanica dokazao nam je i pokazao da se ovoliki trud i rad nakon skoro godinu dana isplatio, a po ovacijama i aplauzu publike mislim da smo zaista uspeli da ovo podignemo na jedan viši nivo. Ovim koncertom završavamo ovu godinu, a u novoj godini sa novim planom, programa i radom vidimo se u septembru. Na ovom koncertu smo pokazali neki celogodišnji, to jest ovogodišnji rad, a da kažem neki rediteljski deo koncerta je spreman oko 2 meseca. Mnogo smo rada i truda zaista uložili u ovo, ali pre svega ljubavi, zaista, što nadam se da se pokazalo na sceni. Tako da nije nam bilo naporno. Vidi se, svakodnevno pokazuje zaista u sali da stvarno vole to što rade, što su negde sve odlike šampiona. Pa Una je prema nama vrlo dobra i zabavna, tako da je meni super. Sigurno sam i svima. Igrala sam valcer, igrala sam pahuljice i samo da rata ne bude. Ove godine smo osvojili dosta nagrada na takmičenjima na kojima smo bili. Devojčice su obogatile školu sa još 8 medalja, 8 zlatnih i 2 srebrne. Nadamo se naravno sledećim takmičenjima sledeće godine i spremamo se, nadam se, za državno prvenstvo, a posle toga nam sledi evropsko i svetsko.